San Kovačević. Sad je Kristijanova, ove tele napis. Jo, ne znam, brate, molim te da budeš blizu. Ja se tresim, brate. Kao ti, ajde, napred. Dobro veče. Gledate Dnevnik Radio Televizije Srbije. Ja sam Maja Žeželj. Ovo su najvažnije vesti. Vi ste gledali Dnevnik i verujte, bilo je lepo ponovo ga raditi. Hvala vam svima. Hvala na pažnji, prijatno i ostanite uz Radio Televiziju Srbije. Tako da je. Pa lepo je bilo. To je lepo opet biti sa vama. Bilo prošlo. Zamisli, svih onih 140.000 što su se javili da ponude krv, su večeras rekli, opet je sa nama. Ne. Wow, ne znam da će biti lakše drugi put. Biće sigurno. Gde ćemo? E, pa znaš šta, lepo je bilo biti s tobom danas. A i uzbudljivo. Bila si divan gost, hvala ti. Hvala tebi.